Malutka sala, ona crvenačka zajka. Zagorimo. Uzo mi ja. Pazi, to je dobro. Joj, noćo lebas ti, bem da ti bem lebac. Joj, moje muškatle! Jao, mošnice mi odošli, jao! Šta se desilo? Išli smo po šljivu u bolnicu. Lepo smo prošli. A kad smo se vrćali u selo, ne stao mi benzin. Ba, hajde što čekaš, dajde i vadimo, bre. Ja ne smijem da priđem. Jao, čekaj, bre, čekaj, polako, bre, stani. Polako, priču, čove, stati. Jao, jao! Jeste povređeni mnogo! Šta bre, kaki povređeni, uništeni način! Što znašemo? Pa ja volim! Mnoco lepac ti je ben, da ti je ben! Ne stalo mi bežim! Pa nekoj tvoj ben! Jao! Evo molim te! Oj muškatle! Ali boli nešto! Oj muškatle, jo! Pelagonije, jo, perunike moje! Jebale te perunike! Ja ta dobra glavu da izgubim, oće creva da mi izlete ona kuka za njene čepare i za muškatle. Nemo tamo, vamo ti kući štivo. Jeli štivo, jeste se mnogo ugruvali. Ugruvam ti ga majke pa tebe. Nemo, tako. Ja be prežive bolnicu, prežive operaciju, opivanje. Kad sam se na onema stavu razboravio, mislio se će živi 100 godina. Hoćeš, hoćeš, jak si ti kislov. Mrš. A ti tada me zalepiš ti muhu na mušeme i to na kućnem pragu, puh! Vesna! O, Vesna! Sekula, je Vesna u kući? Pa, ne znam, ja nisam vidio, nem pojma. Ja? Čekaj, da ti ovo... Fala, fala, jeli, šta ću ti u moj avlijem? Jedan moj šotan, mislim, vi imate mnogo lepe šotke, pa on zalutao. Zalutao, a da nije zalutao u moje kupatilo, hm? Živo, tebi se nešto prečinjava, da nemaš ti vatru možda? Ću ti dam ja vatru tebe. Ne moš, Livo, molim. Umri. Tata, kako ti? Dobro sam. A jeli, zaozbilja, šta ćeš ti ovdje? Ja bi stvarno morao da požurat. Ja se izvinjavam, morao bi da idem. A jeli, nisi je video, nije kod kuće, a? Ja se stvarno izvinjavam, ja bi morao bi da idem kuće, imam posao. Čekaj, di ćeš? Daće domatini po neku ljut. Hoću, daću, daću odmah. Pa dobro, ja. Pusti me da guja. Ne daj guja na nići, ne daj. Ne, ne, tata, ubi ga pre. Nemoj, tata. Ne daj guja na nići, ne daj. Nemoj, ne.